Herr Kilmerian. Du habe ja, Rabbi Herschel. Frühstück sehr gut. O, Baba Zorka, je frühstück majsa. Obožavam njene kulinarske čarolije. Neću to, Baba Zork. Izvolite, sedite. A šta je sa vama, dragi moj Herr Kilmerian? Zašto tako kašljete? Znam, Herr Schilling, možda malo više duhana u zadnje vrijeme. Moguće, moguće, taj duhan je grose problem. Čuo sam da čak možda nije ni zdrav. Ču to. Moj savjet vam je, prestanite pušiti. Herr Schilling, ja pušim od 5. godine, to je navika, nije to tako lako baciti. Ali mi Nemci ne bismo bili Nemci kad ne bismo imali rešenje za sve. Vi znate da je nemačka farmaceutska industrija, kako vi kažete, špicoka u svetu. Ako to ne zna, ta je budala da su Njemci špicoka u svemu. E pa, tako smo izmislili i lek za prestanak pušenja. Čudo. Da. Koristite ga neko vreme i cigareta vam više neće pasti na pamet. Ne brinite, doneću vam i to će biti poklon od mene. Hvala, Herr Schilling, Džečuli, Džaneću, imate fajt, tako sam vam zahvala. Znate da ja ne pušim. A ja. Sto posto pravo, imate jedan fajcak. A da, skoro sam zaboravio. Ne treba vama više fajcak, Herr Kilmerian. Doneo sam vam onaj lek iz Nemačke koji sam obećao. Jeste? Aha. Samo stavite par kapi na kocku šećera u usta i cigarete. Auf Wiedersehen, papa. Zanimljivo. Heroin. Heroin? Ja, heroin. Veliki uspeh nemačke farmaceutske industrije. Verujte, koristite heroin i možete da zaboravite na cigarete. Garantujem. Nemam riječi, Herr Schilling, probat ću, nemam šta izgubiti. Lete ciple, lete avioni. Il mi čestići šareni bomboni. Ovako? Ne. Ovako? Ne. Nešto nedostaje. Jednostavno nešto nedostaje. Probat ćemo drugi put. Ja jednostavno više nemam inspiracije. Nešto nedostaje, a ja ne znam šta. Nešto. Čuj, lete cipla. Pa kad mogu leteć, šporeti malo prije mogu i ciple. Kriljan, vidim ne pušite duvan, jer to znači da ste počeli koristiti ovaj moj ovde heroin. Herr Schilling, ovo je heroin što ste vi meni donijeli, ovo je špicoka. Ja sam vam to rekao. Nego da ja i vama pripremim jednu kocku. A nein danke, ovaj Nemac ovde izbegava cuka. Pa to je jedina mana ove terapije, prevelik unos šećera. Ja sam danas pretjerao s dozom, ne znam šta da radim. Pa ostavite je za posle. E to ste u pravu, nakapuo sam i nek stoji. Cuclam, cuclam, bonbon, u glavi mi din dan. Cuclam, cuclam, bonbon. Neće njemu duvan više pasti na pamet.